Dobro, Marija, dobro večer. Dobro večer, gledalcima i mojoj porodici. Što se tiče Aleksandre, ona je, kada sam ja njoj rekla ovde u Pušionu i pričala još pre mesec dana neke stvari, ona je meni rekla, to se neće desiti ovde u realitiju, da ja ostavim Dejana ili nešto, to se ovde neće desiti. Mada, i to što kaže da daleko od očiju, daleko od srca, to nije tačno. Ovo je Aleksandrin karakter. Mi smo svi znali da je Aleksandar. Ja sam prvo očekivala da uradi ovako nešto. Još pre Filipa, sa jednim drugim muškarcem, neću ja da pričam imena koja su sada u pitanju, jer se ona i pre Filipa zaljubila već. Ovo je samo potvrdila jer je Filip vrlo brzo prišao. Čekala je ona dugo, čekala. Još tada sam ja videla te poglede. Međutim, nije dočekala da taj čovek definitivno nešto prelomi i da nešto kaže. Pa je onda, a Filip je taj koji je ušao i odmah, znači, to se jasno videlo da planira da uđe u vezu sa njom, bez obzira što ona ima momka. Filipa nikako ne krivim. Ova Aleksandra je, gledajući prošlu sezonu, šta je radila ovde, apsolutno oprala Dalilu. Apsolutno. Znači, po meni je... Sad sam sve oprala, ali tako? Super udata žena koja je na 10 metara imala seks s drugim muškarcem pred mužem. Bez obzira, sa istim... Ne može oprati pet gunava i pet sava. Sa istim čovekom sa kojim je... Dalila to uradila je i ona, a pričala je da je Dejan najveća ljubav njenog života. Po tome, ja sam odmah rekla da od toga nema ništa, niti sam prošle godine, ponovo ponavljam, verovala u njihovu ljubav. Ne znam samo zašto ovde čak ni zarad prvog mesta nije mogla da izdrži. Do kraja, ja sam ju jednom prilikom, bez obzira kakvo mišljenje imala o njoj, i rekla, jer znam njena situacija kakva je, ovaj šta god da je, ti se drži toga. Kad je pitao, je li mene ostavio Dejan? Ma ne znam da li to ostavio, dakle ja znam da li je te... Ja se izvinjam, Milana, samo sam nešto zaboravila. Ona je ta koja je trebala još tada da ustane i da kaže, Dejan je takva i takva stvar je, ne želim da te zavaravam, nešto da držim u tajnosti. Imam, kad ja budem htjela da kažem, i ako budem htjela da kažem, ja ću reći ko je taj muškarac, ko je taj momak, ali neću reći, još tada je trebala da kaže i da, je, to bi bilo ispravno. To bi bilo ispravno. A međutim, pošto ni tada nije, a nije ni sada, ti si joj rekao hipotetički. Mi ne znamo da li je Dejan nju ostavio, da li će da je ostavi, da li će da je čeka, da li su to njihovi dogovori već, šta i kako, da ona igra igru, mi to ne znamo. Uglavnom, ona je neispravna jer ona nije, kada je osetila... Ajde da ne pričam za tog momka prema Filipu kad je ušao nešto, nije ustala odmah i rekla. Znači, tada bi bila po meni ispravna, jer svako, uglavnom se mlade devojke i vode srcem, retko koja i koristi razum u tim situacijama. Tako da, to što je rekla daleko od očiju, daleko od srca, ja sam ovde tri sezone i moj muž je daleko, tri sata je Beograd, Niš, pa da je u Izraelu, ja, ako ga volim, ja to ne bih uradila. Problem je u tome što ti Dejana nisi volela, zato si to i uradila. Ja sam odmah primetila da je Filip, kao što sam objašnjavala tvoje tipove momaka, da je Filip jedan od njih. Ali sam htjela da kažem ovim putem Filipu, možda i on je primetio da nije jedini koji ste dopao ovde. Ne znam da li on kaže da nije ni gledao reality, malo je čitao. Tako da... I o tome isto vodi račun. Ne, vodi račun, on je glup. On vidi sve i ništa ne može da mu promakne. O Aleksandri ćemo pričati na nominacijama mnogo. Htela sam samo da se uključim jer je dala glup odgovor na ovo pitanje koje si joj postavio. Nije se sama setila, nije trebalo uopšte da čeka da dođe do ovih pitanja. Jer jednostavno tako je. Nisi slušala radio danas. Kao ljudi nisam slušala. A trebala da će razliš ustati i da će reći. E, ja nisam slušala. Danas. Danas. A šta je bilo juče, prekjuče, nakjuče na garnituri i tu za stolom
pipanja dole ispod nogu. Nije šta danas. Zato što nije danas, bila sigurna da li pivo pozdrav. Šta je njima, Milane, meni nije jasno šta je njima veza. Sad su devojke počele da imaju prvo seksualni odnos, pa onda ostavljaju momka. Pa da vide. Za mene je veza i kad se dodiruju, kad se pipaju, kad se smeju jedan drugom, kad se zbližavaju, znači provode noći, dane zajedno, sede tamo na garnituri pokriveni jednom jaknom, ruke ispod jakne, sede tamo pored Miće, zajedno pipaju se dole, ovo šta danas. To je trebalo, znači čim, ako je videla kad je ušao, odmah, bar, da se čeka bar neki sat, vidi da je idu emocije ka njemu, ustaneš i kažeš odmah tada. A ne sada. Milane, znači, ja se izvinjavam, ja mogu samo da dodam nešto što je Marija završila? Hvala Marija. Opet smatram da je ispravnije ovo što sam ustala i rekla, kao što sam i danas na radio ispričala, da mi se dešavaju, da kažemo, ta neka... Rekla si da večera ću ustati i reći da ona zna na čemu je. Da Dejan zna. Ona je verovatno Dejan. Pa da. Dejan. Ovaj, mislim da je ispravnije ovo što sam... Ili da odem tamo svim Božama. Sve sad rekla sam 40 puta na uhu Božama sačuva. Božama sad. Još ko je rekao Božama sačuva? Anđela Presveta. Gospa i Bog će mi sići tu. Mislim da je ispravnije da ja ustanem ovde i da kažem kako je stoje stvari. Mislim da je to ispravnije i da je puno bolje to nego da petljam, lažem i muljam. Prosto to ne želim da radim. Kažem opet, znam da nisam fair ispala prema tom dečku. Znam da mu je verovatno... A šta bi mogla da slažeš? Samo malo, Marija, da završim. Imaćeš dana za nek dana. Bože, pa ovdje ćeš mi pričati 24 sata. Šta bi mogla da slažeš? Okej, sačekaj da kažem. Ajde. Video sam. Možeš odmah da ustaneš, slobodno. Kad se sve vidi, šta bi moglo? Završi, Aleksandra. Ništa, uglavnom, mislim da je ispravno ovo što sam rekla i mislim da je ispravnije ovo što sam danas ispričala u radiju, da mi se dešavaju, da kažemo, neke dali emocije, šta je to, ja ne znam više. I da je puno bolje što sam to rekla nego da sam ćutala. Ti bi, verovatno, Milane, mene pustio da ja ispadam budala ovdje da pričam. Ma ne, nije ništa, da ja ne volim te, sve je super, sve je ekstra. Ne, bolje je ovako da ustanem i da kažem. Ja kažem opet, svesna sam i da ću ovdje i dobijati i kritike i raznorazne komentare. Svesna sam i da je Dejanova porodica verovatno razočarana u mene, kao i on sam, ali opet, kažem, nisam planirala sve ovo, prosto desilo se, šta da radim. Okej. Zvezdane, dobroveče. Ali to si ti, šta si? Prvi si tražio reč, pa Mikica i Mića, tako? Dobro reče, gledalcima, dobro, ljubavi, volim te.